što ga nije mogao oteti ni deset. Sećaš li se, deda? Pričaj mi o tesi, deda, pričaj mi opet. Kako se uz svetlost najlepše raste, kako uz priča odrastaju snažna deca. Pričaj mi o tesi, deda. Deda, pričaj mi, da li će li zaista... Ti jasnova tvoje glubi, a pjać, ti jasnova.